Sad prelazimo na stvarno računanje komplementa dvojke. Dakle, ako imamo recimo izraz 9 minus 5, na primjer, i mi hoćemo ovo da izračunamo. Prvo što je potrebno da uradimo jeste da računamo šta? 9 plus minus 5, je tako? I onda šta radimo? 9 je potrebno da prebacimo u binarni broj, a sa druge strane 5 je također potrebno da prebacimo u binarni broj. Sad, pošto mi moramo da uradimo suprotno od 5, da napravimo zapravo minus 5, tu minus peticu radimo preko komplementa dvojke. Pa hajde da krenemo. Dakle, devetka nam koliko iznosi u binarnom? 1, 0, 0, 1. Ovo je 9, dok je petica 1, 0, 1. Jel' tako? Sad, jako bitno. Ovde je potrebno uvek da znamo preko koliko ukupno bitova predstavljamo neki binarni broj. Zašto? Zato što nam uvek leva negde cifra predstavlja znak. Naprimjer, ako je meni ovo 9, jel' tako? Znači, ovo su pozicije 0, 1, 2 i 3. I sad, ovo mi je 8, ovo mi je 1, dakle, ukupno je 9. Ovo je u suštini ok da sam ja ovaj broj predstavio neoznačeno. Ali, pošto sam negde u realmu označenih brojeva, rekli smo da prva cifra predstavlja znak. I sad, pošto mi imamo ovde jedinicu, bilo da gledamo preko sign magnitude, dakle ako gledamo preko sign magnitude, to će biti minus 001, a ako gledamo preko komplementa dvojke, to će biti minus 8 plus 1, dakle to će biti u suštini minus 7. Ali uglavnom ne možemo ovako da napišemo devetku, nego moramo da imamo jedan broj koji nam se odnosi na znak. Tako da ćemo u tom slučaju ovde dodati jednu nulu koja će se odnositi na znak koja nam neće remetiti sam broj. Po istom principu mi za ovu peticu moramo da dodamo još jednu nulu kako bi nam ona predstavljala znak. I inače, mi smo šta sad predstavili? Ovo nam je 9, ovo nam je 5. Ja ako sad napišem ovo, kažem minus, dobit ću ovaj prvi izraz. Ali ne, ja hoću da napravim ovaj drugi izraz. Dakle, da imam 9 plus, ali minus, ili tako 5. To hoću napravim. I sad da bi napravio minus 5, ja ovaj broj ovde moram preko komplementa dvojke da konvertujem u to minus 5. Sad, kako to radim? Dakle, imam sada 0, 1, 0, 0, 1. Odnosno, opet ćemo prepisati 0, 1, 0, 0, 1. I ovde imamo sad 0, 1, 0, 1. Čisto da nam bude sve uniformno, dakle ovde ćemo dodati jednu nulu. Sad, koja je ideja? Dakle, da ja ovaj broj zapravo preko komplementa dvojke prebacim u njegov suprotan. Koliko će iznositi? Pa ne znam. Ali koji je postupak? Dakle, postupak konvertovanja ovog broja preko komplementa dvojke u njegov suprotan jeste da sve ove cifre obrnemo. Odnosno, tamo gde je 0, stavimo jedinicu. Pa ću to ovdje uraditi. Dakle, 1, 1, 0, 1, 0. I na ovaj način smo mi obrnuli sve cifre. I ovo se zove prvi komplement. Dakle, kada prebacimo cifre iz jedinice u 0. Prvi komplement. Sa druge strane, drugi komplement ili komplement dvojke koji treba da dobijemo se dobija kada na sve ovo dodamo broj 1. Odnosno 0,000, 1. I ovdje ćemo podvući crtu i dobijemo sad izraz od 1,1,0,1, 1. Ovaj izraz je zapravo drugi komplement ili komplement dvojke. Na ovaj način sam ja dobio nešto što je suprotno ovome. Dakle, ovaj ovdje izraz je suprotan ovom ovdje izrazu. Odnosno, ovo je bukvalno kao da sam ja ovdje sad dobio minus 5, a ovdje imam 5. Dakle, to je to. Sad, kako to da provjerite ili da potvrdite? Rekli smo da kod komplementa dvojke, pošto su označeni brojevi, prva cifra predstavlja znak, ali ne samo plus minus znak, nego predstavlja negativnu vrednost. Sad, šta to znači? Dakle, koje mi ovdje pozicije imamo? Ovo je 0, ovo je jedinica, ovo je dvojka, ovo je trojka, ovo je četvorka. Spomenuo sam malo pre da ćemo mi ovdje imati negativnu vrednost. Dakle, evo je negativna vrednost. I sad, ovo je minus 1 puta 2 na četvrti. Sad, ja da bih izračunao vrednost celog ovog broja,
Na to dodajem ovu jedinicu, pa kažem 1 puta 2 na treći, pa plus 0 puta 2 na kvadrat, plus 1 puta 2 na prvi i plus 1 puta 2 na nulti. Kada imamo ovo, kako računam? Ovo mi je sada minus 16. Na to dodajem 8, plus 0, plus 2 i plus 1. I sad računam minus 16, plus 8 plus 2 je 10, plus 1, 11. Odnosno, minus 16 plus 11, to je minus 5. I upravo na ovaj način ja dobijam moment gde sam ja prebacio iz petice u minus peticu. Dakle, ovo je nama 5, a ovo je minus 5. Tako da s te strane ovo je komplement dvojke i šta sad možemo da uradimo? Dakle, mi sad imamo ovu vrednost koja nam je minus 5 i ovo koja nam je 9. Ja sad mogu da kažem ovde 0, 1, 0, 0, 1, ovo nam je 9, a minus 5 nam je sada ova vrednost ovde. Znači 1, 1, 0, 1, 1. 1, 1, 0, 1, 1. Ja ako saberem sad ova dva broja, dobit ću rezultat od 4. Znači 1 plus 1 je 2, odnosno 0. Ovde pišem jedinicu. 1 plus 0 plus 1 je 2, opet pišem 0, 1. Ovde je jedinica, ovde pišem 0. Ovde pišem jedinicu. I imamo sad 1 plus 1 je 0, 0 i ovde 1. S tim da ovde moramo da poštujemo jedno pravilo, a to je da se ignoriše carry bit. Šta je carry bit? Ako sam ja ovde predstavio dva broja preko 1, 2, 3, 4, 5 cifara, dakle imamo 5 cifara i 5 cifara, ja ne mogu u rezultatu da ostavim da imam 6 cifara, odnosno 6 bitova. Carry bit je moment gde na ovom posljednjem ja dobijam 1 plus 0 plus 1, to je 2, odnosno 0, a prenosim ovde jedinicu. Taj prenos jedinice se zove carry bit i njega ignorišemo, odnosno brišemo. Tako da je naš rezultat zapravo 0, 0, 1, 0, 0. I sad ako pogledamo pozicije 0, 1, 2, 3, 4, šta imam? 0, odnosno minus 0 puta 2 na četvrti, plus 0 puta 2 na treći, plus 1 puta 2 na kvadrat, plus 0 puta 2 na prvi i plus 0 puta 2 na nulti. I jedino mi ovde daje četvorku, odnosno izraz je 9 plus minus 5 je zapravo daje 4. I ovo je kompletan postupak komplementa dvojke. Dakle, da rezimiramo. Krećemo od ovog signed brojeva. Kod signed brojeva imamo sign magnitude, kod kojeg prvi broj, odnosno prvi bit, znači da li je to plus ili minus. To ćemo kasnije proći, ali je bitno da se napravi razlika odnosno na komplement dvojke, gde prvi broj zapravo predstavlja negativnu vrednost, znači zavisi od pozicije, pa uvek stavljamo minus, cifra puta brojevni sistem puta, odnosno na poziciju. Sad, kada hoćemo to da primjenimo, to primenjujemo kada kažemo 9 minus 5, odnosno 9 plus 5. Sad, recimo, zadatak može da bude preko komplementa dvojke izračunaj 9 minus 5 ili oduzmi dva broja. To je upravo ovo. Dakle, da mi oduzimamo, ali zapravo sabiramo, jer komplement dvojke upravo služi tome. I onda kažemo 9 plus od minus 5, predstavimo devetku, predstavimo peticu i uvek dodamo jedan bit i obavezno je bitno da imaju isti broj bitova. Dakle, jedan bit koji će predstavljati znak, a drugi koji će, ako je potrebno, kao što smo ovde, predstavljati bit koji će se dopuniti do odgovarajućeg broja bitova kako bi bili jednaki. I onda ovaj broj koji menjamo, odnosno koji konvertujemo, pretvorimo ove sve jedinice u nule i nule u jedinice i dodamo 1 i dobijamo ovaj drugi komplement. Dakle, kao što vidimo, minus 5, a onda ta dva broja sabiramo. Dakle, evo je ovde devetka, a sa druge strane, evo je ovde minus petica. Saberemo ta dva broja, ako imamo, brišemo carry bit, ako ne, ništa, i na kraju dobijamo četvorku. Tako da, eto, ovo je neki uvodni primjer. U narednih nekoliko primjera ćemo proći, da kažem, različite varijacije, situacije, čisto da
kažem, bude pokriveno sve što se komplementa dvojke tiče. I ovo je negde najteža oblast u neku ruku zato što menja negde dosadašnje razumevanje binarnih brojeva, jer smo do sada sve vreme koristili unsigned. Nismo razmišljali o znaku, samo smo sabirali, sve je bilo super, a sada imamo i signed, odnosno moramo da razmišljamo o znaku. Pa moramo da razmišljamo da li treba da dodamo jedan bit ili ne i tako dalje. Tako da iz tog razloga, da kažem, predstavlja prekretnicu u razumevanju ove prve oblasti, tako da ako ovo razumete, onda ste, što bi se reklo, na konju.